Tog juna 1969. godine Kopa i Košara, malo planinsko selo u Svrljiškom kraju, zaokupilo je pažnju tadašnje jugoslovenske i svetske javnosti. Svi jugoslovenski brojni svetski mediji javljali su da je u pećinu Samar na padinama planine Kalafat ušao Milutin Veljković sa namerom da u njoj ostane 15 meseci i obori Guinnessov rekord koji je do tada sa 109 dana držao Francuz Henri Fiut. U pećinu je Milutin ušao sa 34 godine 24. juna 1969. godine, a izašao 29. septembra 1970. godine. Prvo 69. godine ja sam bio u 4. razredu, ovoga ničega nije bilo tu, bilo samo na hiljade građana koji su dolazili, znati željni da vide Milutina Veljkovića, čoveka, fanatika, entuzijastu, čoveka, što bi mi rekli onako na svoju ruku malo. Pa smo mogli da ga vidimo u to vreme? Jeste, nekoliko puta nas terao da pođemo sa njim dok se adaptirao na tu klimu u pećini. Kako to izgledalo dole? Aj kao dete, pamtite? Pa ajde, čovek nas povede i sad mi pođemo za njim i on, ajde deco, ajde dole, ovo uđite i mi prpa i vraćamo se, bežimo, mrak je mrak i tako da nas ne pojede mrak, on ode čovek prespava, sutra dan se vraća da bi se adaptirao, pa opet nekoliko dana dok nije ušao u pećinu, posle toga bile silne manifestacije, dolazili ljudi sa svih strana, dolazili estradni umetnici, dolazili ljudi iz Amerike, dolazili iz Rusije, koji su bili znatiželjni iz te profesije. Pećina Samar, Kopa i Košarska pećina ili Milutinova pećina. Najpoznatija je po činjenici da je ovde 1969. godine ušao Milutin Veljković i napravio rekord, oborio Guinnessov rekord za čoveka koji je boravio u nekom zatvorenom prostoru. Više od 400 dana duboko u ovoj pećini boravio je Milutin Veljković. Zaista je nesvakidašnji poduhvat. Je li to bila naučno-istraživačka ekspedicija? Pa po svemu sudeći jeste. On je tu imao razne zadatke koje je trebalo da zabeleži, da ispita. Tu su bile i neke životinje, pilići kojima je menjao interval svetla i mraka da ispita njihovo ponašanje u tim nekim uslovima promene dužine dana i noći. U stvari, sve to je imalo i neku pozadinu da ispita kako bi i životinje i čovek reagovao u uslovima nekakvog kosmičkog putovanja, pošto tada se pričalo da će biti nekih ekspedicija čoveka i na Mars i... Bojan Pavlović ima iskustva, nebrojeno puta je bio sa strancima, ovdašnjim ljudima, žiteljima juga Srbije, dakle, koliko puta, mnogo puta ušao u Milutinu pećinu, je tako? Pa 35 godina zaredom svake godine obeležavamo jubilej, a jednog dana na proslavi 50 godina 5 puta sam ušao ovde u pećinu sa ljudima koji su hteli da vide njegovo stanište. Evo, sada televizija Zona Plus, Bojan Pavlović, Žika Promaja, voljni smo da uđemo i vidimo tamo gde je Milutin boravio više od 400 dana. Bojane, šlem, svetlo, onako, 300 metara otprilike i spremni smo. Idemo. Šiba neki vetar, šiba hladan vazduh. Na samom startu imamo problem, izgleda. Da, ovde imamo dve stene koje su se odlomile sa plafona sa desne strane i suzile su ulaz. I tu moramo da se provučemo, inače sve na tamo je već bez problema, vidjet ćete kakvi su kanali prohodni. Ovde imamo samo taj deo provlačenja. Ovde je jako klizavo, znači tu se provlačimo. Ovde moramo ovako, unazad. Znači idemo unazad. To nije nimalo lako, ali dobro. Mislim ono. Vidiš, ovde i evo ga, znači više u levo uđemo ovamo prema meni. Kakav cuk čoveče, neverovatno. To je strujenje vazduha. Kakvo strujenje? Kroz celu, polako, polako. Samo pažnje, znači skroz grudima na tu stenu, idi levom nogom u levu tu. Tako. Polako se spuštaj desno, još se spušti desno nogom, stop. Idi sad levom ovamo prema meni. Sad se sve širi. Jako je važno na samom ulazu prvih pa 10-20 metara da se vodi računa.
Idemo sad naniž, je li tako? Da, ovdje se spustamo. Ovo nije klizavo, okej je. Tu imamo malo zemljani deo. Ovde je poprilično strmo, ali idemo lagano. Ima dosta komaraca, ali to je uobičajeno za pećenje. Posle toga više i nema toliko sveta, samo na ulazu. Više tamo zbog hladnoće nema više. Sišli smo. Znači ovo je usko grlo, tu gdje, evo, čuje se polako taj žubor potoka koji ide kroz pećinu, on je propopao. Samo mi nešto recite, tu je nekada mnogo više vode. Ovo je vreme jedino... To se sve zatvori. To je sve voda? Da, i ovo se sve napuni. Znači, nemoguće je kada... Nemoguće je proći, tamo juna, jula... U proleću ne. Rano proleće, do leta je... Ne, ova godina je sušna, tako da je sve ovo prazno, a tu su kazani, tu je voda, tako? Evo ima još malo vode ostalo. Da, evo, znači... Ovo je sve ispunjeno vodom, je li tako? Da. Idemo dalje. Imamo sada, jer je pre neki dan velika kiša pala. Pa ima nešto vode. Imamo dotok vode, tako da, eto, da ne bude bez vode. Jel mistično malo to, Milutin? Molim? 462 dana, veličanstveno. Jeste, evo mi kada dođemo ovdje osjetimo na početku tu vlagu i sama ta pomisao na to nešto kako bi mi opstali bar jedan dan ovdje. To je potok koji je stvorio pećinu. Da, i mi idemo, dakle, u pravcu Milutinovih odaja. Da, tamo gdje je on živao. To je tada zaista bio jedan fascinantan medijski događaj, propraćen neverovatno za tadašnje prilike. On je, ja mislim, i neke reklame tada snimao, znači prosto gledao je da tu svoju popularnost iskoristi, mada mislim da je nije iskoristio koliko je mogao. Izdao je tih nekoliko knjiga, to se donekle i prodavalo, ali posle nekoliko godina počelo je da se pričaju o nekom novom pećinskom eksperimentu. Bilo je tu saradnje i sa Rusima, koji su naročito bili zainteresovani za taj neki njegov ponovni boravak u pećini. Pazite, imamo negde nagla suženja, znači da pazite samo na... Pazimo i vodimo računa. Bravo, bravo Biljana. Idemo dalje, ovde. Kako je božanstveno bolje? Ovo izgleda klizavo, ali nije baš tako klizavo. Kamenac je učinio svoje. Idemo dalje, ovo su hodnici. Ovo je krećnjačka stena. Kroz nju je voda pronašla te pukotine i tako da hiljadama godina je dugla ovo, pomalo i taj krećnjak. I vidimo pećinski nakit u nastajanju. Da se ne... Ovo je voda tako isklesala ovaj kanjon da je to prosto neverovatno. Tunel. Ovo je kao tunel. Evo, tu smo naređali neko kamenje. To je onako, vodi, zato što je malo mutna, ne vidi se baš dobro kamen na koji se staje. Okvasili smo noge, idemo dalje. Dakle, moralo je to pre ili kasnije da se desi. Nemoguće je bez toga. Nemoguće bez toga. I dobro, imamo sada sreće. Tu nekad bude visina vode i 50-60 santimetara, tako? Samo da pogledamo ostatak grupe. Nije to loše za sada. Ovo ne treba pomoć ovdje. Znači... Evo ga potok, dobro da ima ovde vode. Sad ćemo na prvu prepreku. Možeš ovdje rukom. Biljana, koristite ruke i budite bliže do nas da mogu da izveste. Evo je prva prepreka. Imamo sada jedan vodopad. Ovamo. Koja je dubina vode tu? Nije. Može se zagazi? Samo kažemo. Uvijek i eto. O, da, dobro. Slobodno. Tako je, jednostavnije da se zagazi voda. To je najbezbednije i najbolje. I ovako će noge biti... Evo je prepreka, idemo na gore, je li tako? Da, mi imamo sada prvi vodopad. I moramo...
Znači, sada treba da savladamo ovaj vodopad. Ajmo. Vidim. Sada idemo, pokušat ćemo i da snimamo. Ajdemo. Prva noga ovde. Da. Koristimo oba dve ruke, dobre hvatove. Tako je. Pa to je gotovo, brate. Savladavamo Bliže telo steni. vodopad. Ko nema iskustva sa ovim stvarima, možda bi najbolje bilo da i ne kreće. Koliko prepreka ovakvih imamo? Još jedno. Prošli smo otprilike, pa tako 70 metara, može da se kaže. Tu je kamen. Još malo napred. Tako. Inače, hvatamo se za sebe. Ovamo. Prema meni. Slobodno. Tu? Pa dobro, to je to. Mora voda i do kolena. Šta da radimo? Idemo dalje. Kada ovdje imaš jedan dobar hvat. Drugi vodopad. Sad ćemo da tražimo ponovo mesto. Sa jednog kamena na drugi. Lagano. Uspevamo sve da snimimo za sada. Idemo da vidimo čak. Penjemo se ovdje i leva je. Stavimo tu. To je to. Vau, ovde je visina sigurno 40 metara. 30-40 metara u ovom delu je visina pećine. Da. Eto se kamena na kamen. Moramo da budemo definitivno jako obazrivi. Da, neki od kamenova može da se pomera i da nam napravi... Ne preporučuje se nikako ono što se kaže ljudima koji nemaju iskustva sa minimumom speologije da kreću u ovakvu avanturu. Mi smo čekali ovo doba godine da bismo ušli u pećinu Samar, da vidimo gde je boravio Milutin. I sada, i ko se nije pokvasio, taj će se pokvasiti. Evo, to su visina u ovom delu pećine 30-40 metara. Uvek 12 stepeni Celzijusovih, tako da ova para je normalna. I mora da zagazimo, ali tako, Bojana? Idemo. Temperatura vode, pa tu je 7-8 do 10 stepeni sigurno. 6 stepeni. Ajmo onda brže ako je moguće. Sad će da ide. Pa to je to. U ovom delu već je voda, što bi se reklo, do pojasa. Idemo. Op, ledeno. Tu ima jedan kamen, stali smo. Nimalo prijatno. Što pre vodu. Ovo je zaista bilo ledeni izazov, što bi se reklo. Samo trenutak da vas uslikam. Ajmo. Dakle, voda do kolena. To su vreme taloženja tog crvenog kešara, voda oblikovala. Da li smo prošli sve izazove Milutinove pećine ili nismo? Na oko 200 metara od ulaza u pećinu, evo prvih grupisanih pećinskih nakita. Ovo je lepota. Sad ću kažemo, nije kao u Cerjanskoj pećini, ali ovo je zaista božanstveno. I svaka pećina ima neke svoje čari. Ovde je oštro kamenje. Ovo je nešto što 1000 godina se stvara sa ono gore vrha. Eno ga, odozgo se kaplje. Vidimo, odozgo kaplje pada ovde i 1000 godina stvara ovaj stalagmit. Oštro je kamenje, moramo zbilja mnogo da vodimo računa. Gde stajemo, kako stajemo. Bojane, još jedan izazov, je li tako? Da, imamo oštro skretanje u levo sa vodom i tu, evo... Ajmo da idemo. Naviše. To je visoka sala, ponovo je ova pećina, pa 10 metara. Oštro skretanje u levo sa širokim stavom, sa varnjom u levo ovako. Ajmo da vidimo. Ulazimo u vodu. Pokušat ću da
istog časa oštro skretanje u levo, sagnuli smo se, duboka, prilično, a ovo ga, tako, idi slobodno tamo, tako. a ovo je malo nezgodno, ali smo uspeli da zabeležimo sve ovo, samo trenutak, voda je do pasa ponovo, oštro skretanje u levo, sa nama u ekspediciji je Biljana, bravo, bravo, inače na drugim mestima i dublja voda, zato moramo oštro da skrećemo. Gazimo kroz vodu, gledamo što pre, jer je temperatura vode svega 6 stepeni i ponavljamo, nimalo nije prijatno, ponovo voda do pojasa. Pre par godina ovde su dvoje mladih se venčali i evo tamo je uspomena na njih, na onom zidu iza vas. Kako se desilo da se ovde venčaju, Bojana? Pa oni su došli iz Beograda sa idejom i sa željom da ih ja dovedem ovde i da ovde dovedem i matičara i sve to da se ovde... I doveli ste matičara? Tako je, ovde je obavljeno jedino venčanje u pećini. A možda nije poslednje venčanje u pećini, možda bude još neko venčanje. Da, i ja ovo zovem sada oltar. Ovo je oltar ljubavi u pećini Samar. Ovo zaista izgleda predivno, ovde takođe pećinski napiti, kažemo 200 metara smo od ulaza, je li tako, Bojana? I imamo i stalagmite i stalaktite, uskoro će i draperije, počinje još koliko imamo do Milutinovog bivka? Pa još malo. Još malo, ajmo onda da ne gubimo vreme, idemo. U pećini čovjek mora stalno da bude u pokretu, upravo zbog hladne vode, a sada kako smo duboko u pećini, moramo da, ponovo duboka voda. Gde idemo? Levo, evo kako to prilike izgleda. Levo. Pratite samo vodiča, pažljivo, slušate i tu nema problema. Nije nam milo zbog te vode, ali šta ćemo ovde ipak pliće, poprilično. Ove su stene. Koliko možemo da slikamo, ali ovo je veličanstveno. Kao i svaka pećina, puna stalagmita i osjećaj netaknute prirode. Baš me zanima kako je Milutin Veljković izabrao za bivak i za eksperiment baš Milutinovu, odnosno pećinu Samar. To pitanje se često nameće. Što bi se reklo, o ne. Idemo. Pa ponovo ćemo onako kako se mora. Iz jedne u drugu ruku. Ovo je najdublje. Ovo je najdublje. Pridržavamo se za kamen. Oho, ovde je baš još malo, je li tako? Idemo kako je napreduje. Biljana, kako je? Odlično. Ja sam oduševljena. Biljana, prvi put u pećini? Prvi put sam inače u pećini bilo kao je. Au, to je priroda napravila. Dakle, ne zna se zašto je baš izabrao Milutin Veljković pećinu Samar. Bojane. Ono što je sam napisao u dnevniku, ti uslovi stanišnog kanala koji je odvojen od glavnog kanala zbog vodostaja, jedina pećina koja ima tako podignut kanal za stanište, a glavni kanal je nisko, kroz kog protiče voda i dešavalo se kad je on baš bio tu da je došlo do začepljenja dole na izlazu i da je voda došla u njegovo stanište. I pretila je opasnost da ceo eksperiment propadne. Ali se voda povukla na sreću. Da, povukla, smanjila se, jer su velike kiše te jeseni padale. Idemo dalje. Još malo. To je jedan od razloga zašto je baš ova pećina izabrana. Ponovo voda. Mogu prvi da krenem. Gde se ide? To je duboko. Onda idemo u stanište. Ajmo. Idemo skroz desno. Tu je već. Idemo kroz sredinu. Za svaki slučaj se pridržavamo za stene. Voda tu nije duboka. 30 centimetara. Ovdje je broj 225. Ovo je 225 metara od ulaza. To je toliko metara. Od ulaza. Od ulaza.
Izgleda božanstveno. Ma i s ove strane je božanstvena draperija, što biste rekao, kao da je neko ovo valjao. Već na 200 metara imamo pećinske nakite u izobilju. Da odmorimo malo, ugremo noge. Au, kakve draperije i gore. Mi sada... Samo trenutak. Do vrha. Ali, da. Šta? Mi sada skrećemo sa glavnog kanala ka stanišnom kanalu, koji je na 225. metru od ulaza i idemo u stanište Milutina Veljkovića. Dakle, penjemo se uza. Da, mi ovde, mi smo, evo, to je jedino obeležje koje nije baš dobro vidljivo, a može da se prođe i da se pogreši, tako mnogi tu lutuju. A gde pećina izlazi? Tamo na... A to je dugo, do tamo je... Da, 3,5 km duga pećina. Znači, idemo ovde. Idemo. Ovde vam je hvat i ovde vam je hvat. Ajde polako. Ovo je onako zahtevniji deo. Tako, idi još ovamo levo, još se penji levo, tako, još idi uz procek, još, tako, diži se, i sad levu ruku podigni gore skroz, tu, tako je, bravo. Idi desno, desno, bravo. Opa, pazi, iznad glave, tu je hvat. To je to. Ispod dole skroz. To! Bravo. To, othvat. Budi spreman, pružiš ruku svoj dragoj. Ovde sam ja ostavio jednu sjelicu, ekser gde je bio kabli i tamo imamo... Dakle, ovde je Milutin imao struju, a tako, dovedena struja. Da, imao je sjelicu. Struja i telefon. I to je sjelica iz onih vremena. Tako je. I ekser koji je zakucao za neke stvari. Ovde već počinjemo da nalazimo... Eurokrem. Marmeladice, mali eurokrem i to. Znači, po ovim ekserima je bio kabli za struju, a sa druge strane telefon. Da, i sve je to, Bojane, ovako ostalo kako jeste. I to je dobro da se ne odnosi. Da svedoči da je ovde neko boravio. Ovako te samo... Jednom mesečno, koliko sam shvatio, su ga kontaktirali. Znači, samo jednomesečno? Da, s tim što je on mogao u slučaju nužde da uspostavi vezu, da zove tog čoveka koji je dežurao u selu, da zatraži pomoć. Mislim, bilo je tu nekih situacija, kao, na primjer, kad je bila neka velika kiša, pa kada se značajno digao nivo vode u pećini, kada je morao da sklanja stvari da se ne potope. Imao i drugih problema, tipa kada ga je boleo zub, pa je sam sebi klještima izvadio zub. Dakle, čovek u pećini je prepušten sam sebi. Kako se snađe, tako mu je. Kažem, bilo je tu i nekih halucinacija raznih. Recimo, o tome piše i u knjizi, kako su mu se čak i obnažene žene priviđale u pećini, što je nekako logično kad je čovek sam duže od godinu dana. Ipak je on tada bio relativno mlad čovek. Mislim, ušao je u pećinu sa nepunih 35, da, sa 34 godine imao kad je ušao u pećinu. Znači, bio je čovek u punoj snazi. Evo ovako, ja sam to stavljao te neke konzerve iz vremena, čaše, sjelice... Dakle, konzerva iz vremena Milutina Veljkovića, sjelice. To je mesto gde je on boravio. Ovdje imamo onako jedan lijep ukras. Imamo jedan zanimljiv ukras. Nemamo više vodu. Ondelo je suva pećina. Dobrodošli u stanište. Ovo je stanište Milutina Veljkovića. Činje baš puno toga. Koliko samo stvari, to je najlon iz ovih vremena, ponovo marmeladice, sve je to ostalo.
neka ambalaža. Ovo su najloni kojima je bilo obložen plafon i zidovi. To je specijalno, to ne može da propadne još 100 godina. Time su bili obloženi da bi smanjili vlagu, je tako? Da mu, on imao dosta papira, pisaćeg, mašinu i sve ostalo. Ima ostatke od flaša, zato mora da budemo obazirani. Ovo što niko ne primeti, on je ovo istesao i kotrljao ga tako. On je to tesao, da ima neku zanimaciju. Pa da, pa puno je dana. Gledajte, 464 dana istesao jednu loptu. Kuglu. Idemo dalje, tu su ostaci konzervi. Da vidimo samo trenutak, da vidimo čiji je ovo konzerva. Sendvič, doručak Gavrilović. Iz 60 i neke. Sad ćemo da vidimo konzerve iz tih vremena. Evo, dobrodošli baš u stanište, ovdje mu je bio krevet. Pogledajte ovo ovdje kao remek delo. Pa to je tvorevina. Koliko samo drapera, koliko pećinskog nakita. I suvo je ovo mesto gde je Milutin. Vidimo dalje i moramo da vodimo računa gde gazimo. Čega sve tu ima? Mnogo marmeladice, ostatka. Znači... Lisko sokova, ovo je? Virsle u konzervi. I to je iz Frankfurta. Da, virsle u konzervi, ajde. Pažljivo, to je opasno tako. To je opasno. I mižice, puno sokova. Evo, ovde je glavno njegovo stanište. U ovom delu. Tu je sve bilo, evo, još uvek ima predmeta, ali je dosta propalo od vlage, dosta je odnala voda. Znači, to je bilo glavno. I pećina se završava tamo. Ovo je stanište, tamo je sada magacin, vidjet ćete šta tamo ima. Ajmo da prođemo tamo pa ćemo posle da govorimo. Samo da vidimo čega sve tu ima, a nema čega nema, bukvalno. Pa tu ima svašta. Znači, dosta je toga, na primjer, ljudi odnesu kao suvenir, evo otvarač za sardine. Otvarač za sardine imate. Već otvorena sardina ovako. Da, to je ostalo. Ja to tako tu nastavljam da... Ako ti onda imamo ova konzerva, šta je ova konzerva bila? Ova konzerva je bila Jakov Skafa. Jakov Skafa u konzervi. Evo ovdje ovako malo neki predmeti izložbeni koji sam ja tako... pronašao i stavio tu. To je akumulator. Akumulator? Da, bio. Šta, ponovo, ovo je za sveće? I još su u njegovoj dnevnoj sobi u srcu pećine bili pisaća mašina, zatim plinska boca i instrumenti za raznorazna merenja. Milutin je vodio dnevnik, kasnije objavljen pod nazivom Pod kamenim nebom, ali istovremeno u pećini, daleko od sveta, pisao je svoj roman Invazija o neophodnosti naseljavanja drugih planeta. Jer počinju, znači, ti visuci sa plafona. Au, kakva priroda, kakvi nakiti, ljudi moji, ovo je predivno. Može? Može? Vidiš to? Da, vidim. Znači, samo jedan pogrešan korak može da nam napravi problem. I to je magacin, jer tako? Ne, sad ćemo tamo. Hoćemo još? Idemo još da gledamo, pa idemo dalje. Znači, idemo, sad imamo malo provlačenje. Ja ću da ti pomognem oko toga. Jer možemo? Može. Imamo jedno provlačenje. I ovdje malo imamo jedan vetar. Ovdje mora da pazite mnogo. Pogledajte, znači, ispod stomaka imate jednu izbočinu. Evo je. Okej. Prošlo. Okej, idemo, lagano. Pratili smo te pažljivo. Malo da ima i toga. Ti će da mi daš? Nema potrebe. Instrument. Potrudit ću se koliko god mogu. Evo, može instrument. Ajde, prema meni. Evo. Dakle, moramo... Znači, pažljivo. Idi gore, a noge ovde na te. Tu, bravo. Pazi sad. Pazite na vrat samo. Znači, leđa su bitna. Tako, dlan, to, bravo, dlan. Ovo je jedan od najtežih delova gde iz glavnih odaje Milutina Veljkovića prelazimo u njegov magacin. Ono što je interesantno, ovde duva neka promaja, što znači da nije slučajno izabrao baš to mesto gde
Ima stalni dotok svežeg vazduha. Fantastično izgleda ovo sećanje 69. godinu i dobro je što pećina posle njegovog odlaska nije čišćena, već svi ovi predmeti svedoče o jednom nesvakidašnjem planetarnom događaju. Ušao između ostalog Guinnessovu knjigu rekorda. Idemo dalje. Provlačimo se i prolazimo iz najtežeg dela. Jednog od najtežih delova. Može tako? Može. Pazi na glavu, pazi na glavu, dole glavu, dole glavu. Dole glavu. Evo magacina. Koliko je konzervi, samo trenutak da vidimo. Evo ga, tu njeni paprikaš, pa onda Evo ga, gulaš juneći. Podravka, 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 evo je. U počučan bilja. U počučan jaje. Koliko samo konzervi sa gotovim jelima. Imao je on tu i neke literature, nekih knjiga. Znači, imao je prilike ih da čita. Kažem, zapisivao je te svoje misli koje su jednim delom se našle u tom dnevniku pećinskom pod kamenim nebom, drugim delom ta njegova razmišljanja su kanalisana kroz neku, ajde da kažem, filozofsku literaturu. Objavio jednu manju knjižicu zvanu Temelji htenja, gde je sva ta svoja razmišljanja malo iz jedne drugačije vizure elaborirao. Posle je napisao i neki naučno-fantastični roman, Invazija. Dakle, imao je puno vremena da se bavi svime onim što ga je inače okupiralo i dok je bio van pećine, ali ovde je prosto bio sam sa sobom i u prilici da se usredsredi na te svoje misli. To je na neki način slično nekakvom, ajde da kažem, religijskom isposništvu i monasi u isposnicama na sličan način borave u samoći, ne u tako ekstremnim uslovima kao u pećini, ali eto, to je neka prilika za duhovni rad na sebi, može se reći. Zavisno od vremenskih uslova. A on nije spavao ovde, dole je spavao, je li tako? Tamo u staništu je bilo, tamo je bio taj... Ovde je mekana zemlja, ovde su saloni predivni. Ovaj glavni stanišni kanal, ovde je 200 metara. Imamo još koliko na tamo da idemo, stotinak ih uslova? Da. Tu nije on boravio, je li tako? Šetao se, pretpostavljam. Tu mu je glavni prolaz bio za svakodnevne aktivnosti, merenja vode, dole, temperature i ostalo. Instrumenti su bili postavljeni ovamo na kraju gde se silazi, pažnjamo samo ovde. Milutin je struju dobio iz agregata. Imao je 30 sjelica u pećini, imao je stalnu telefonsku vezu sa selom. U pećinu je još poveo životinje, psa, koke, guske. Znači, odavde sad, on je nazvao ovo biserna dvorana. Ovo je biserna dvorana, tako je nazvao. Odavde počinje biserna dvorana. Puna je ukrasa, vidjet ćete sada nadalje kako to izgleda. Idemo. Ovde je možda i moglo da se sastavi, ali je neko odlomio isto da odnese, bilo je da ovde negde ovako i... Neko je polomio. Pa ljudima i šta radimo? Evo, znači, možemo dalje. Kako je bogatstvo ova pećina sama da čovjek prosto ne poveruje. Tu je kap vode na vrhu, evo ga, kap vode koji kaplji dole i evo sve to od kapavica, evo. Svaki od ovih vrhova kaplje dole i pravi nove stubove. Evo jedne prostrane dvorane.
Kada pričamo o pećini Samar, nikada nismo imali predstavu da ona krije ovakvu lepotu i ovakvo bogatstvo. Kada pričamo o pećini Samar, uvijek vezimo za Milutina Veljkovića i za njegov podvig, a lepota je nešto što čoveka ostavlja bez daha. Dovoljno je samo doći dovde, zastati ovako i pokloniti se ovoj prirodi. Koliko vidimo, tu je jedan kanal, struji vazduh, to je interesantno, struji vazduh, to primećujete iz ovog snimka, i ovde je, bukvalno su se spojili stalaktiti sa zemljom. I tu ćemo da zastanemo, a možemo i dalje. Jeste bili vi, Bojane, dalje? Jesam. I šta se nalazi iza? Odavde sada još 20 metara napred spustamo se u glavni kanal. Znači, onaj kanal koji smo napustili i došli u stanišni kanal, on se ovde spaja opet sa onim glavnim kanalom i jedino kroz stanišni kanal možemo da prođemo kada je ovakva voda, jer dole, kako je ga Milutin nazvao, jedno usko grlo sifon, gde je se i rodila ideja o njegovom imenu tog romana koji je pisao Pod kamenim nebom. Jer je tako kameno nebo i kamena zemlja toliko usko 10 metara da je on morao da prokopava to više puta da bi tu prolazio. Ovo je neverovatno kako je ovo sitno. Ajde još malo ovamo. Hteo sam da vidite ovu dvoranu. Kako, evo ga, znači odavde, evo ovde ovako jedan. Stavit će se za koza koliko. Evo ga luster jedan, a ovo je božanstveni luster Bojane. Da, evo. I još koliko idemo dole? Još malo. Još malo, odnosno 3 kilometra kroz pećinu. Još malo. Evo kao da je šuplje. Šta jeste tako? Čekaj da vidimo. Idemo dalje i ova naša šetnja može potraje. Evo još malo. Još malo. Wow. Ovdje dokle može za vas. Dolazimo do jednog zanimljivog mesta. Dole je, ispod nas, šta je ovo? Dole ispod nas je onaj glavni kanal. Vidite kroz ovu pukotinu. Ispod nas je tako. Nas. Evo glavni kanal dole. Ovaj hodnik vodi do glavnog kanala. Evo glavni kanal dole. Znači tu ima po imenu 5-6 metara, ne više 5-6 metara. Zanimljivo je to. A ovde je kanal drugi koji vodi takođe na glavni kanal. Tako 20 metara pa se spušta na dole. Sad tu kolaju priče. Dakle, Milutin Veljković, čovek tadašnje državne bezbednosti, čovek KGB-a ili CIA. Si slušao te priče? Pa da, ja sam slušao priče, ali od njega lično nisam baš nešto mogao da čujem, jer on o tim nekim eventualnim kontaktima, kojih je zaista bilo sa nekakvim obaveštenim službama, čak ni najužim članovima porodice nije pričao. Dakle, ipak je bilo neki kontakta. Pa, on je prilično iznenada otišao da živi u Americi. Prvi put je otišao 76. da nešto kao ispita teren, a onda je brže bolje, manje od godinu dana kasnije, otišao za trajno. Neki kažu pobegao, neki kažu da ta njegova potencijalna saradnja sa Rusima nije baš bila Titu po meri, pa da je došao u nemilost naših službi, pa da bi izbegao da likvidaciju, eventualno likvidiraju ili uhapse, da je brže bolje otišao u Ameriku. Da, sad tamo u Americi je kao postojala nekakva komunikacija sa NASA-om, kada su još uvek bile aktualne te priče o programu letova na Mars sa ljudskom posadom. Oni su njega kao nekoga ko je bio u pećini toliko dugo videli kao potencijalnog astronauta, međutim onda je taj program napušten i bilo je nešto u stilu: gospodine Veljkoviću, hvala vam, ne trebaju nam više vaše usluge. I onda se on tamo našao kao i svaki gastarbajter u poziciji da smišlja šta će sa sobom. Na desetine konzervi.
Svake godine sve manje konzervi. Dakle, ono što možemo sa ovog mesta, Bojane, da apelujemo na ljude, to je da ne kradu ove konzerve, neka ostane to ovde kao svedok jednog vremena. A zašto ljudi to uzimaju? Jeste im uvek govorili da? Da, ali svako bi hteo neki suvenir da ponese, da ima pa kad bi se i poneli suvenire, svedočanstvo da je bio tu u staništu Milutina. Kao da ste u nekoj kristalnoj dvorani. Ovde je Milutin boravio. Možda sam jedini koji obeležava svake godine njegov ulazak, izlazak i sve to nešto vezano za Milutina. Sama ta priča, širenje istine o njegovom poduhvatu. Možete li zamisliti život ovde? Ja sam ovde najviše proveo 6 dana i 5 noći, kada smo snimali dokumentarni film o Milutinu Veljkoviću. I onda sam osetio kako to izgleda provesti ovde tako nekoliko dana i noći. I kakav je osjećaj? Mada je ovde uvek noć. Pa drugačije je sve. Prvog dana, već drugog dana razmišljamo samo o tome kad će da se to završi. A kako je njemu bilo, koja je to bila volja, samo on to zna. Poduhvat vredan divljenja i na neki način se ponosim time što je baš moj otac to uradio. On je time ušao u Guinnessovu knjigu rekorda. Imam čak primerak te knjige iz 70. neke gde postoji pasus o tom njegovom poduhvatu. Inače, koliko je on nadmašio prethodni rekord, nadmašio ga je nekoliko puta. Recimo, prethodni je rekord držao neki Francuz koji je valjda neka 3 meseca bio u pećini, a ovo je bilo, znači, ravno 5 puta duže. U principu bio malo ćutljiv. Nije govorio mnogo? Nije mnogo govorio. Uz naša pitanja on je odgovarao, u glavu su bile reči jok, dobro, nije. To je sve bilo suština. Niste ostvarili komunikaciju sa njim? Nismo. A narodu bilo milo u Kopaj košari i u Svrljigu? Pa do, kako? Pisala novine, pisala štampu u to vreme? Pisali su i novine, pa smo mi imali fajde od toga. On je došao, pa narod dolazi, pa se tu prodali jaje i sir i mleko i jaganci su prodavani dosta. Na sam izlazak to su bila 20-ak pečina tu, pečeno narod. Jede, gozba bila. On je imao 35 godina, bio je, ja bih rekao u onom sad smislu, fanatik, avanturista, plavi čovjek, smiren onako, nije mnogo pričao, ali je bio, jednostavno mi smo se krili za Milutinom, on napred sa karabitnom lampom, a mi iza, dečice i tako, i onda bežanija on. Imao je Milutin ambiciozne planove. Živeo je sa prirodom i verovao da će ga zdravlje poslužiti da barem deo tih planova ostvari. Da, on je bio vrlo vitalan čovek koji je tvrdio da će živeti 120 godina, onda će da razmisli koliko još to da produži. Ali eto, srce ga je izdalo, kažu lekari, pored tog nekog potoka gde su ga našli u San Bernardino planinama u Americi i tamo je i sahranjen. Šta da se radi? Niko od nas ne zna kad će mu doći sudnji dan. Milutin Veljković se 4 puta ženio. Iz 4 braka ima 4 dece. Najstariji je sin Aleksandar koji je govorio za našu priču. U Americi se 3 puta ženio, dobio je kćeri Dijanu i Katarinu i sina Stevana. I tek kad čovek uđe u pećinu Samar i vidi svu tu lepotu, shvati da je priča o Milutinu samo jedan segment priče o Kopaj košarskoj pećini. Neverovatan je turistički potencijal ovo mesto, i turistički, istraživački, i avanturistički, i speološki. I ne samo pećine Samar, već i svih pećina u ovom delu Kalafata. I nije da se ništa nije dešavalo poslednjih godina. Kompletno je uređen prostor oko pećine. Evo imamo i prilazne stepenice, imamo vejnike, imamo letnjikovce, imamo razne stvari, ali to nije kraj, je li tako? Da.
Mi se trudimo, smogli smo snage u zadnje vreme, zadnjih nekoliko, 4-5 godina tako, krenulo celo selo, bez obzira što ima 60 žitelja, krenuli da revitalizujemo to selo i cilj nam je razviti na neki način turizam, a u stvari iza toga stoji vratiti našu decu, vratiti omladinu tu u selo. Da li ćemo uspeti u tome? Nadam se. Ali nedostaje još mnogo toga. Od asfaltnog puta, vizitorskog centra do organizovane vodičke službe. Za početak očekuje se da država podrži napore i ideje opštine Svrljig i meštana Kopa i Košare. Nije nerealno, ali sa mnogo boljom turističkom eksploatacijom Kopa i Košarske pećine, ovim selima podnog Kalafata mogao bi ponovo da se udahne život.